10 ljudi, mi ćemo sad novi break dance klub te radimo. Evo. Čekaj, papuču, znaš. Počinje pesma za 3, 2, 1. Ok, ja sam. Čekaj. Čekajte ljudi. Muzika je... To je za mene. Da. Koji se što? Nema mnogo. Ali juče Hrvatska, gledao? Da. Hrvatska pred koga? Idi staviti jednu muziku. Hrvatska pred tim ovim ne misli. Ajde. Ali bilo je 2-1. Baluka. Ne. Vajde. Pratim ko? Nema to. To ti ne eksistira to. Ajde počni. Idi tam. Ko je? 4. Gledaj. Okej. Ako ti jaz to kažem. Ideš šao, bre. Ajmo. Okej. Dajte nam jedan like. Koliko još to rekao?
Co je widzę. I zrobimy tak. O! Three. Oh yes! Wait, let's see. Ja zabiję. To je to, sad ide moja muzika. I sad ja tancam. Koliko je povuje. Evo ga. Izvinite ljudi. Suk mi je. Bralje se. Ajde to. Ok, nemoj se. Znači ti tamo. Ja ću ovdje sjest. Okej. Ne radim ja transportu. Mi smo iz Njemačke samo. Raskopno pojegla. Slovenska isto. Ali teraz ti... Ideš mi nohom. Beži! Pa tam gledajte, reći! Možete kupiti gratis tašna. Ovdje se šta vi hoćete, imate još ovo plus. Čekaj, ja ste dobro. Znam da neću to gledati. Ali moraš kasno. Pa. Date ovo. Čekaj da kažem. Ja sko pun kameru. Ha? Pun kameru. Pun kameru. Pun kameru. Jesam.
upuniš. Pa ovo je već Anna. Čekaj, samo da ovo što doni, moram ovo doma. Da ti kažem. Ovo je dakle. Imam i još. Čekaj, sad ću vam... A ne moraš pokazat. Trebam! Ne moraš, to nije interesantno. A ne, boli. To je kao da spojiš lupit. Aj sad ti. Što ja ne sluša? Presjećemo sada klip. Ne. Pa to je predugo. Moj. To je to klipa, ljudi.